Ja isto. A izgleda se dig. Nema veze. Udjela mi, ali dobro, utrčati. Pa šta će, druž? 20, ne seri. Nije nego 16. Pijuni su među nama, kvare našu idealnu vezu. Opet smo išli nadgrad, opet ne. Mene, Sins, 83, ajde marš u pičku maternu slajva da te ne vidim. Ajde marš, mrš u pičku maternu. Mrš u pičku maternu slajvova. Mrš, kjerče, malo. Mrš. Kjerče, da te ne vidim, pička ti materna. Mrš, slajva. Banajte ga, ljudi. Aj si mrš u čatu, znam. Ko kjera ga istirajte s čata. Aj mrš, mrš, slajva, pička. Mrš. Mrš u pičku svoje matebem li ti sve ti jebem, mrš! A bog te man! Još jedno, trebamo reći da se utvrdi. Počeraš od njega s YouTube-a, kao on slajba. Kad bi nekako našli auto,